Ovaj kolač je odličan i verujem da će se dopasti vašim ukućanima. Brzo i jednostavno se priprema, što je još jedna od prednosti kada se nađete u škripcu sa vremenom. Za početak pripremite orašaste plodove koje ćemo koristiti u ovom receptu. Možete ih ispeći u rerni ili mikrotalasne, možete ih i kupiti već ispečene, što ja u principu ne volim, više volim kad ih ja ispečem onako kako ja hoću i volim. U prvoj turi stavljam na jedan tanjir 120 g badema, 120 g kikirikija, neslanog naravno, i 50 g lešnika. Ja ih u rerni pečem na 600 W snage nekih 8 minuta. Sada pripremite jedan pleh dimenzija 20 x 30 cm i obložite ga papirom za pečenje i u njega sipajte ispečene bademe, lešnike i kikiriki i izmešajte ih po plehu. Sada na jedan tanjir stavljam 50 g bundevinog i 50 g lanenog semena. Takođe, ispecite ih u rerni ili u mikrotalasnoj. Kada budu gotovi, dodajte ih u pleh i izmešajte sa ostalim namirnicama. Zamolit ću vas da zapratite kanal i obavezno kliknite na zvonce kako biste uvek bili obavešteni kada bude objavljen novi recept na kanalu. Hvala na pomoći. Sada idemo na sledeći korak, a to je da pripremimo preliv koji će sve ovo održati u celini. U jedan tiganj sipajte 200 g šećera i na laganoj temperaturi ga topite dok se ne karamelizuje. Nemojte povećavati temperaturu, dovoljno je da bude na laganoj vatri postepeno. Kada se šećer karamelizovao, dodajte mu 150 g krem pavlake za kolače i mešajte dok se ove dve namirnice lepo ne sjedine u jednu celinu. Nakon toga dodajte još 120 g maslaca i sve lepo izmešajte da se sjedini. Sada prelijte ovom smesom orašaste plodove u plehu i potrudite se da sve bude preliveno i ostavite da se stegnu u frižideru nekih pola sata do sat vremena. Na kraju, otopite 250 g crne čokolade i prelijte preko ovog kolača. Ostavite u frižideru da se stegne nekih pola sata i isecite na jednake kocke, koje ćete servirati vašim gostima. Nadam se da će vam se dopasti ovaj hrskavi slatki kolač i da će dobiti jedan like od vas. Hvala vam. Napišite u komentaru vaše mišljenje, da li biste nešto dodali ili oduzeli ovom receptu.